Dobar dan, ja sam ovdje u Barcelonu, ja sam trebao biti na treningu, ali klub su zatvorili. Mi ne možemo trenirati, ali prevenciju se igra. I sada ne znam kako to će biti. Mislim da ovaj tjedna mi ćemo imati neki drugi informaciju, ali situacija je opet teška ovdje. Isto grad, restoran, bar su sve zatvorili. Ljudi samo šetaju po gradu i vidit ćemo šta će biti, ali mislim sigurno ćemo, to će prođe opet i idemo dalje. Pazi se u Dubrovnik, pozdravi svima.